Compagnie Kyungshin Cable Europe. 2, 1. Predsednik je u krugu fabrike pre zvaničnog puštanja u rad proizvodnog pogona održao sastanak sa predstavnicima korejske kompanije i opštine. Fabrika je izgrađena za nešto manje od 6 meseci u industrijskoj zoni u Smederevskoj Palanci, a proizvodiće komponente za električne baterije automobila visoke tehnologije. Zaista sam ponosan na činjenicu da danas u Smederevskoj Palanci posle samo nekoliko meseci otvaramo fabriku korejskog Kyungshin proizvođača i velika stvar za Palanku, velika stvar za Planu, velika stvar za ceo Podunavski okrug, za našu Srbiju. I posebno što smo to sve uradili u vreme pandemije koronavirusom i očekujem, tu je sa nama i Korejska razvojna agencija, očekujemo još korejskih investicija, očekujemo da mnogo toga uradimo u narednom periodu, ali ovo će biti veliki podsticaj i značajno uvećani prihodi i same palanačke opštine koje će moći novac da troši na različite infrastrukturne projekte, a mi ćemo osim bolnice Visokog Stefan, dakle i novog doma zdravlja, puteva o kojima sam već govorio, i dalje ulagati kanalizacije, fabrika za prečišćavanje otpadnih voda, dalje ulagati i u Palanku i u Planu i pokušati da u potpunosti zaustavimo odliv stanovništva iz ovih opština. I ono što nam ostaje kao najveća muka i velika borba pred nama, to je borba za više dece. U svakom slučaju, zaista sam zadovoljan i video sam mnogo divnih dama ovde koje rade, uglavnom su žene zaposlene. Želim im mnogo sreće, želim im mnogo uspeha i da svojom odgovornošću i ozbiljnošću doprinesu daljim korejskim investicijama u našu zemlju. Predsednik Vučić je rekao da je u toku druga faza projekta za opštu bolnicu Stefan Visoki u toj opštini, kao i za dom zdravlja pri bolnici, tako da će Smederevska Palanka imati jednu od najmodernijih i najboljih bolnica. Sad se radi druga faza projekta za Stefan Visoki bolnicu i za dom zdravlja koji je pri bolnici, dakle koja će biti mnogo skuplja i sa najmodernijom, najnovijom opremom, gde će ljudi da imaju jedno od najboljih bolnica na nivou cele Srbije. Slušajte, 32 miliona evra je projekat bolnice u Smederevskoj Palanci. Pa nas klinički centar u Nišu košta 60 miliona evra. Ili oko 60 miliona evra. Dakle, onda razmislite samo koliko je to ulaganje u ipak relativno malu Smederevsku Palanku. Tako da time pokazujemo i kakav značaj Palanka ima za nas i kakav značaj ima u celom okrugu i u regionu celom, i verujem da će to biti dobre vesti, dobre novosti za građane. Podsjetimo, nakon fabrike u Poljskoj, ovo je jedina fabrika u Evropi ove kompanije koja ima za cilj da evropskim proizvođačima i dobavljačima baterija za električna vozila isporuči ekološke automobilske komponente. U pitanju je investicija od 20 miliona evra, prva u ovom regionu, nakon više od 60 godina, koja je obuhvatila izgradnju fabrike, prateće infrastrukture i postupno zaposlenje 700 radnika do kraja 2022. godine.